naši, dobro i prekratno jutro. Uz velike pozdrave reciklažnog dvorišta. I to je to, bili smo ovdje. Danas je 8.7. Okay. Sad idemo na shopping, jeste, narko namirnice. Da. I to je to. Da, budete vidjeli. Malo s nama. Jeste malo še s nama. Malo, zesa. Da. Sad sam mu namazala zubuće. Tako, danas imam malo veći Lidl, on je u pred, ispred, znači potpak bi mi rekli Dupce, malo je veći, idemo pogledati, možda ćemo uzeti mališi nekakav bazenčić da se ima kupat i naravno, bez suncobrana ništa. Da, a ovo je za nas kupimo, to je, da, to će biti za nas i za njega suncobrana. Da, naravno, da. Tako da, ovaj, što sam htio reći, tako je kako je, eto mi idemo sada u shopping krose, kupit ćemo stvari što nam treba, i tako, tako da, eto, uvijek valja, što se tiče režija, formirane, i sad još jedna uplatnica je ostala, koju bi trebali s ovom dole podijeliti. Znači, a onda ćemo vidjeti kad oni krenu sa, kad to sve razdijele. Mi ćemo imati manje troškove, oni će imati manje. A onda bi valjda trebalo doći obavijest kad budemo morali članova prijavljivati. Znači, morat ću naravno i malo da upisati. Tako da, će biti to to. Eto. Šta drugo reći? Pred nam je lijepi tjedan. Znači, doći će nam i kuma. Dao Bog da dođe na vikend. Jer ne mislim po ovoj vrućini se baskurati. Stvarno je vruće. Nažalost, ona je odbila odlazak na bazen da malo izbjedimo po vrućini, a ja po vrućini hodat neću. I tako da, videa do sada dovoljno ima, tako da, eto, kad se vratimo... Ona nam je rekla da se boji zaraza od bazena. A dobro, gle, boji se, ne mora ići, ali ćemo biti negdje u hladu, ja ne mislim po ovoj vrućini bazat, pogotovo ne radi sebe, ne... Navodno samo jedan dan. Ne, ja sam rekao vikend ili ništa. Jer ne želim. Ne želim se vući po ovome vrućini, tak da ono. Tak da. Ne želim, jednostavno vruće je i ono. Kažem imam, hvala Bogu, sad šta radi doma. Tako da. Montiranje videa, eto. Onda što smo rekli, sutra nam dolazi, što bi mi rekli, HZZO. Dolazi nam ulica gdje se nalazi HZZO. To je Klovićeva. Što imamo još da vidimo? Mislim da ništa, onda ako oni pošalju iskaze za ovo, da se idem prijaviti na burzu, onda se idem prijaviti. Pa to će ti valjda odmah reći, da. A vidjet ćemo. Tako da, eto. Malo smo još mamurni. Mali je bio dobar danas, ujutro nije puno galamio. Pa čak i sinoć je bio dobar i tako da, eto. Napravit ćemo malo bolji proslavu rođendana, eto, ako Bog zadne da to malo bolje izgleda, da se naš rođendan ne bi pretvorio u druženje sa gostima i okej je sve bilo, ali ono, praktički slavljenik je bio taj koji je trebao predvoditi igru, na kraju je to ispalo malo žešći debakl i ne znam.
tako da je to to. Do godine, ako Bog da, eto, ide se u novi i ljepši apartman, našli smo ga. Ja sam uspio stupiti sa vlasnicom u kontakt i jako je lijepi apartman, nešto slično kao što sam ja imao u Gomilici, samo ovaj put izbačena pečnica i perilica za rublje i suđerica, ali je baš sličan, sličan je onakav kakav sam ja. Ivane, ne možemo te nositi. Ivane, se ima tramboj. Uzaj žedno. Možeš vode. Neće spavno se. Hvala da ne spavno. Dobro. I tako. Kako ti stvarno ruku usta. Hvala ga opet zubi žedno. A ne mogu 5 minuta sad ga namazati. Pa to mi govorim, da. Ivane, idemo sad u shopping, moramo, sad ćemo nositi puno stvari. Znaš, Ljubica, ajde. Sve je okej, kad dođemo do Meka, onda ćete i Kajo nositi, i mamička ćete nositi, i dobro. Ti si Ivana malo previše navikao na nošenje. Onda. Što? To je i malo i baka pogriješila. Znaš, ona ga je gleda. Ajde, uzmite ga i uljuljajte ga i sad, eto, to uljuljavanje na sad košta života. Znaš. Ona treba znat gdje je djetetu mjesto, ne sad mu uljuljajte ga. Sad naravno, kad ti budeš gdje god ideš, morat ćeš ga nositi na ljuljajte. To je velika pogreška. A to mi jesmo u pripenici ga nam hvatala i ne znam šta. On se sad naviko i sad, pa Bože. No, za ono što sam rekla, i za jelo se treba da vidim. Ima 5 dobroka i gotovo. Ne, njemu treba završiti sa mlijekom. Da. Nešto nekako to napravi tako da on dobije zadnju bocu i da je tu kraj. I gotovo. U 8 se zatvori kuhnja, odnosno zatvori sve. Zaljubavi, da. Tako je. On više nije djete, mala, skroz mala beba da mora svaka 3 sata jesti. A nije ljubavi, tako je, tako je. A šta se? Njemu se uvela ova glupa hrana i sad jede sve. Da. Rekla je gospođa pedijatrica da se jede sve i onda... Pa da, pa to sam rekla. Ako jedemo žohare, ješće žohare. Pa dobro, ne baš žohare, ali... Znači sve nije stavila, samo je dala naglasnik ne jagode i ne med. Sada smo mi prestići ovo. Nećemo. Nećemo, da. Tako, tako. Treba kažem, treba se znati, nema, kad plaće u noći, uzeti, ako već trebamo ga uzeti, onda ga uzeti, spavati i vratiti na pet. Da. I ako se opet probudi, onda ga pusti da se pa cakra i dobro. A ne ono što to mi noće stvarno, rano ujutro radi. A gle, a tako ga jedno može smiriti. Ipa, ja pa neću se smiriti. Da smo ga jedno umirili. Da. Eto, lijepi dan su mi bili zvali za goljaka. Dobio je psihologa Dinu Čarliju koja je meni bila u osnovnoj školi. I to sve, tako da je to to da stavite da znate za videi koji će izlaziti. Postanim za, će to. Pa je podnošno. Ah. Da, da što prilike na koji način radi ženska.
Dobro, drugačije sa malom bebom, radite drugačije sa dječakom od 8-9 godina. Da. Sada zapravo 7-8 godina. Ma sve je to tu. Nije to ništa. Tako opasno. Tako da, eto ljudi koji moji dragi, mi se tu ratujemo radi tramvaja. I... Da, javljamo se, naravno tamo ćemo jedan gdje morati koristiti njihov list. Jer je sama trgovina je na jednom polukatu, tako da ćete vidjeti sve. A šta se da reći, eto, tu ćemo se do sad maknuti, pa se vidimo pred samim mrežom. I to je to, a onda ćemo vidjeti da ćemo kupovati kišobran i bazen i to sve sam se trebao. Sunce da. Tramvaj, mislim. Da ide tramvaj, ne ostavljamo. Ide sedmica, ali dobrava. To nam ne odgovara. Treba nam. Ide lajstica. To je dragi naši, stigli smo ovdje. Sad ćemo tu će lifti. Jedan. Upravo iz tramve. Čekaj se malo da kameru malo poštelam. Evo ga. Mi smo izašli iz tramve, sve ja. Ti možeš. Ja ću probati tu će liftom. Nadam se dizalo šta gore, kaj? Pa ne ideš gore. Eto Ivane. Ja ne mogu gore u trgovinu. Ja mogu se kroz ono koga rata. Sa kolicima? Da. A kaj ima rampa ili šta? Ima ovaj... Lift? Evo, ima kaj sanati pa ima to gore. Aha. Aha, joj, da. Okej. Aha. Češnja. Dobro, kad ćemo uzeti isto, da. Ono pa sad te potloši. Koliko ćeš uzeti? Jedan, dve? Ajmo se mi maknuti od ovdje. A? A joj, ne znam te ja bih ti rekao više. Ako ih bacim onda bolje ne. Ne, samo ćemo zapraćemo onda. Lako odem ja
kućnu prehranu pa kupim. Dobro. A, dobro. Dobro. Tu ćeš. Dobro, tu smo gotovi. Da. Ok. Čekaj, tu mi je sad mama s djetetom iza. E, hvala. Molim. Ajmo se mi iza. To će mi sad uvaditi. Ma dobro. Hoćemo mlijeko uzeti? Mlijeko ću ja uzeti preko Konzuma ili nešto. Ok, dobro. Kiselit će ti se. I onda šta smo napravile? Ništa. A? Šta smo napravile? Ništa. Sad jedino možeš uzeti meso u onom, u onom originalnom. Jel ima što dobroga? Pa dobro. Mogla potrošiti. Neće mjesec tijesto imamo još dva komada, tako nešto. Tijesto, ajmo na tijesto. Ajde da ja vidim jel ima tu kakvih bazena. Čekaj, pelene si bila. Ule, imaš lukić, četvorku. Imaš lukić? Da. Ajde. Čekaj, koliko to je? Komada 50. Ude ću još jedan. Ima za maranice. Evo, ajmo ga, idemo dalje. Šta? Maravice, tražim. Pa prošla si pored njih. Pa ti? Pa tu su ti bile na početku. Mislim da sam vidio manje pakiranje. Kaj nisu? Ne. Redove i redove. Pa dobro, gledaj, imamo vremena.
Onda odi do kozmetike, ajde. Ajde. Uzmi kolica Gordona. Ajde da vidim jel imaju kakav je bazen ili nešto. Da, idemo na bebe ili šta, na bazen? Ma da, na bazen, ali mislim da je to promašena investicija, da ćemo ja i mali što ići predveće u Kauhan. Čekaj, pogledat ćemo, Ljube. Sve je to u katalogu lijepo navedeno i čak mi se i sviđa, sad ću vidjet. Gledaj, sam baš u Lidlu. Rekao, kad imam muspu da pogledam. Ajde, uzmem tijesto. Dobro. Ej, tu sam, a ćeš u vodi, ljubavi. Dobro, Ivane. Ajde da vidimo te bazene. Nije šta, ne, onda ćemo morat nešto naručiti ili nešto. Jer ovdje je... Ja, da. Tu se... Opa. Čekaj, Gordana, ti je u stvari ti spadaj. Sad skreni tu desno. A ti imaju šta... Boga, čekaj, stani. Stvari ti spadaj. Ajde da vidimo ako ima šta dobro, ako ne, idemo dalje. Ako ne bude to sad i ja to gledam. Ja
okolica. Mislim da sam sad samo koliko ja bi... Da. Voriš. Da. Nešto pitaš voriš. Da, to je sve ono. Da vam povijem ništa. A ništa, ajde ovaj. Koga? Koga nisi vidio? Ima Vlado ovakvom kartama, nisi niš drugo vidio. Da bi niko vidio dok smo išli u školu. Da. Odnijete dodatak jeliva. Joj, nemoj mi tu uzimati. Ne valja mi. Uzmi ono čisto, ono tamo. A ono, vegeta. Da. Ne valja mi to, ta je toliko jaka da želi da se spavim. Ja ću rađe sebi dodavat po dozi nego... Pa ćemo još nešto od tijesta uzimati. Pa možemo, evo. Evo, tjela dva... Čekaj. Pa? Polako vozi, jer će ti to pasiti, babi. Pazi, pazi. Polako. Pa ništa, ne idemo na blagajnu. Ja bi sad trebao negdje proći da te sačekam, ja ću samo platiti. Ne znam ja mogu s one strane se zalaupati. Nije što su svi odmari. To možda mogu tamo negdje. Sad ću doći s druge strane da nisam u ovoj koloni. Ljube! Goga, odi, tu je brzo blagajna. Tu ti je brzo blagajna, samicna. Odi. Polako samo. Gle, prošla si jednu kasu. Sad ću ja ovoga. Najprije njihovu kasu. Čekaj. Tu ti je dobar. Pa neće. Kako
Ja, ja, ja. Evo, prođi tako. Hvala. Evo vam još dvije. Ima kao osiguranje? Osiguranje? Pa kako osiguranje, gospod, kaj je vama? Krasavci te nemaju. Mislim da si tu prvi, kaj nisu. Evo Ivane, čas, tata riješi financije. Oni su... Kaj je sad? Ajde. Šta je bilo? Čekaj ovo. Ko radi nam brze? Vić? A ti kolega, dobro. Počni, jel se može zatvoriti račun pa da onda... Ne, imate još koga.
A vete, gospođo, ne bude vam stalo. Gde se plaćate, da prije pa onda uzeti plaćate. Ajde, daj onda. Plaćanje? Plaćanje, tako je. Evo ga, prvi dio je rješen. Evo sad dobro samo ovo. Brrrr, polako. Dobro, daj mi. Daj mi pelan. Dobro, hoćete ovaj drugi peler? Ne, pa dajte mi jedno. Koliko vaga može primiti? Koliko vaga može primiti? Evo Ivane, krećemo. Evo Ivane, znam da ti dosadno sačemo. Hoćete da vam ja možda sa vrlo nekako? Možda. To će se stane u to. Stane. Evo mama plati, idemo. Da, pricu da će. Evo Ivan, ne znam da ti je došao. Kaj, mogu s listom nekako odmah van ili moram kvotera? Morate se račun, račun bujete na ovaj kuljetku. Dobro, budemo. Prosti je plastere, vidite. Idemo. Evo ti jedan račun za vrata. Evo ti. Da vidim da ja mogu s liftom dola, da li ću morat. A možda i mogu gritat. Eto, ljudi ti... Opa, evo nas. Gotov je naš video. Morali smo se malo naučiti zato što smo u drugom Lidlu. I sada idemo na trampolin. Idemo to na jednu. Ova Lidlu ima samo poslušne blagajne. Da, to je odlična stvar.
ali mislim da jako malo kilaže stavim na vagu. A dobro, stavim do 5-6. To samo za malo robe. A dobro, da. Ma, to je sve, ok. Ma nismo. Koliko smo tu prošli? 52 i ovo, valjda, sve tako. Sad ćemo tu. A onda ću ja, kod koga se pričaju, kod tebe? Da. Eto ljudi, sve se lijepo ugodno da sredit. Kaj hoćemo? Pa majko, kaj? Utrkajmo. Ode tramba, ja dobro, neće strići. Ne, prčo. Čekaj, gdje je Duda? Boca. Boca je kod njega. Boca je kod njega. Dobro. Ok ljude, mi se vidimo u završnom dijelu na Bukovačkoj. I to je to. Naravno je vidanje nova počeo. Da. A do tada, lijepo. Opet se hoće nositi, a ne može se nositi. A Bože moj. Sada ću dobiti, nisam učila, često sam sinoć se nemoj kao je, kak je ovo, ja sam više sreće nego pametnije. Sad ćemo ići do onda. A nije ti rekla čak... Mislim da je to reverse. A meni Dijan je naglasila 4, ali 5. A meni je slaga čudno. Pa nije tako. Kao je. Eto, jesi ljube? Eto ljube, vi. Ljube, nego pa i pa ljudi ga zivam. Ovo se naljutio. Da. Eto ljudi, mi polako otvaramo ovaj set videa. Dođemo za autobuse i tamo ćemo to prositi. Da li će ja proći ovaj semafor, ili ne, to mi dragi Bog ne zna. A oči ima. A ja, a mali lupi pogasa, onda ti je to nula bodova sve. Ali nismo uspjeli. Pa ti naočelimo sa... Ma, smet padaju. Oh, uzlojno. No da, oni se uzlojno i onda se... Oni se klišu.
A i morat ću kod bujgera, ako mu, ak smiju, da mi te malo prasiće da tegne, jer je to ono, popucilo više. Skidaj, puštaj, skidaj, puštaj. I to ti je to. E, ja mislim da je, ali sad ćemo vidjeti. Sad ću vidjeti, to ćemo stići. Možda budemo. Jedan ak se ne poklope da... Neće nam pjevo još nije došlo. Ha! Jesu ti još ne poklopio. On bi mi bio najbolji, ali ne idem kroz cijelu ulicu. Idem probat s ove strane stisku, malo jači glas. Odlaziti, neću sad utrkivat s njim, čuješ? Ej, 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 nek ode. Ajde. Ej, jebi ga, Gordana, dao ti je, doći ti druga otvoriti, sad ga jebi. Pa gledaj vam to, sad gotovo, sad pusti ga, pusti. Pokazat ti ovo, ja mu pokazam ti ono, spavanje. Pa ne, pa kad si rekao sto, da ne trči. Ne, mislio sam da mi neće ući, ali mi je pokazao i onda sam... A dobro, da, nisam skužila, kad si rekao nemoj trčati pa sam ja stala. Ja sam znam da svi izlaze kao blesavci. Ne, pa znam da ovoga... E, da ono... Da si rekao stani. Stani, jer sam vidio da je dao ljevih migavac. A... Nisam, dobro. A ništa, sad ćemo tu ići nije u hlad, ajde. Muzika.